Begićin dolazi iz Kaknja, Bosne i Hercegovine, na 17 godina, u timu Đorđe Davida. Nek te telo nosi prva pesma grupe Van Gogh. Rock and roll, to je ono što određuje ovog momka, koji nam dolazi iz Kaknja. Mentor ga ponosno gleda, energijski. Ja večeras ove biću samo vaš domaćin. Iza mene su gospoda koja gruvaju za čin. Budite mi veseli i igrajte bossi. Jer kad krene ovaj ritam neka celo nosi. Noćas mi smo tu zbog vas. Za nas svaki vaš huk. Mi pravimo zvuk. Mi smo tu da tresemo grad. Nemoj da stanete, nemoj da stanete. Noćas mi smo tu zbog vas. Za nas svaki vaš huk. Mi pravimo zvuk. Mi smo tu da tresemo grad. I zato nemoj da stanete, nemoj, nemoj. Miran žiri nešto, jel? Nešto su se ušuti. Nešto... Noćas mi smo tu, zbog vas. Danas svaki vaš huk. Mi pravimo zvuk. Mi smo tu, da tresemo grad. Nemoj da stanete, nemoj, nemoj da stanete. Idemo dalje, prebacimo se iz Kaknja Velike Crljene. Lazarevac. Stefan Babić. Oprosio sam sve i za te molim se. Oprosio sam laž, bar lijepa bila je. Pored mene je Stefanova verenica. Znam da nisam tvoj, ni otrov, ni lijep. Znam da nikad neću biti tvoj za uvijek. Znam da nisam tvoj, ni otrov, ni lijek. Znam da nikad neću biti tvoj za uvijek. Ja ne pijem da te prevolim, pijem da preživim. Ne voliš, ja ne pijem da te prevolim. Pijem da preživim jer me više ne voliš. Ja ne pijem da te prevolim. Pijem da preživim jer me više ne voliš. Ja ne pijem da te prevolim. Pijem da preživim jer me više ne voliš. Dobro, hvala, bio je to Stefan Babić, dobro poznato lice, posle nekoliko godina pauze. Evo ga sad ponovo Adi Begić, Zvezda, Potkrlje i Suterena, Riblja čorba, druga pesma koju nam donosi ovaj dečak, momak, mladić, Skaknja. Kada te napusti život na ljubav, kada te sudbina ščepa za kušu, potraži curu sumnjivog morala, ona je servis za umornu dušu. Priča joj sve što ti na pamet padne, ume da sluša i s tobom ume. I tvoje priče i tvoje telo, jedino ona zna da razume. Do jutra ona je verna i zaslužuje ljubav do groba. Zvezda potkrovlja Serena i prva dama iz najmjenih soba. Rock and roll, nešto što je karakteristika ovog dečka. Marija Šerifović, Jana Beko, da su vam do sada dali podršku. Ne treba čak ni piće da platiš, vraća sigurnost i polustanje.
odmah nie do jutra. Ona je verna i zaslužuje ljubav do groba. Zvezda podkrovlja i suterena i prva dama iz najmjenih soba. Bravo. Evo i Viki Miković dala glas, idemo dalje. Sljedeći kandidat ponovo Stefan Babić, Zabranjena ljubav, Sašo Matić. Ovdje pored mene, ako niste čuli u prvoj najavi, verenica Stefanova. On par godina nije bio, a pre toga je bio jedno, 2-3 godine, jel? Zabranjena ljubav, kazna najgora. Kada voliš nekoliko već drugom pripada. Zabranjene usne ljubiš najluđe. Što se ne sme od uvek je bilo najslađe. Samo jedna noć je bila dovoljna da za uvek ostane mi želja jedina. Preklinjem ti ja, jer ti mi snove uvek oteraš, a ona moje sam. Stani, zoro, zastani, idi drugima, jer ja u moje snove verujem. Pusti da je jednom do sanja. Da. Imao dobrih kritika i ocjena, ali kada završavamo prosjeku, treći, četvrti krug? Treći, da, sad je bila pauza, ali ne odustaje, jel? Pa ja nisam dala. Znači, nema do žene. Stani, zoro, zastani, preklinjem ti ja, jer ti mi snove uvek oteraš, a ona moje sad. Stani, zoro, zastani, drugima, jer ja u moje snove verujem, pusti da je jednom do sanja. Da vidimo situaciju, 4-2, 5-6, 6, dobro je. Živi ovako rekao, Dani Begić iz Kapnje sa samo 17 godina ima 6 glasova u ovom trenutku koji ga direktno odvode u naredni krug takmičenja. Pozdravite se, čestitajte, to ste i zaslužili. Svaka čast. 3 glasa za Stefana Babića. Dobroveče još jednom. Dobroveče. Velikih Crljena. Dakle, to je ta pozicija sa 3 glasa koja u ovom trenutku ne znači mnogo, ali vidjet ćemo šta će značiti u narednom trenutku. Stefane, ti li si to, a? Evo, glavom i bradom. Jedva sam te prepoznao da ovaj. Vi znate ovog kandidata? Da. Ja prvi put vidim. Pa ja jedna sam ga se setila. Ja prvi put vidim, ali je li bio u prošlom krugu? A bio je, ovo me... U krugu ne, ali... Pre 3 godine, zadnji put. Ne, ovo ti je koja godina? Ne znam, stvarno, mislim, 4. put. Da, tako je, da. 4. put, da. I, Boga mi, vidi, ti si u nekim prošlim tamo kolima, godinama, u stvari, dobijao jako dobre ocene. On je pevao mnogo bolje nego večeras. Da, da, da. Nešto i on, malo je, on je pevao sve bolje i bolje pri kraju kad je malo leglo zvučenje i malo mu yes. Kad se snašao. E. Da. Kad se posle 4 godine snašao ovdje. Pa nije samo ton, nego je tonski. Pa bolje ikad nego nikad, ajde. Ajde, Bosanac, ajde ti, izvoli. Pa moj mali ovaj Skaknja, dobar, Boga mi. Oknja. Dobar. Hvala vam. Dobar Skaknja. Si, Boga mi. Yes. I sloš. Hvala. Adi Begić je bio na audiciji pre godinu i po dana i pre godinu i po dana, ja znam, u Sarajevu si bio na audiciji, ili tako? Tako je. Pa, drugčije si izgledao i drugčije ti glas bio. Sad, sasvim... Poraslo dete. Poraslo dete, da, da. Nešto si ono krenuo. Što bi Haris, onaj, Džinež, mali, Boga mi da, odlična si, mislim. Da, da, da. Dobar, dobar, bravo. Hvala. Bravo. Kokljel. Ulažeš, pjevaš, fino. Moj to nije neki, ono, šta ja znam, meni to favor, sve. Favor, favor, kaži favor. Sve,
More, ovako, more. Ja ne znam ni kad je falš, mislim, toliko. Ali dobro, nema veze. Gužva. Znaš kad je gužva, kad praši ovo sve, potku znam, možda tako treba. Valjda treba. Ali dobro je, glasao sam apetitli. Dok ne smeta, dobro je. Što se tiče, Tilili si Stefane. Tilili si, da. Stefan je bio u prvoj pjesmi onako prosječan. Međutim, u drugoj pjesmi si već krenuo da pjevaš, jer Marija je tu čarobnim prstićem nešto uradila. Dobio si potporu u matrici i ja bih to uvažio iznad svega na Popovića, da to uvaži kao poznati producent, muzičar, pevač, švaler, oženjen. Oženje, ti pred milijonskim auditorijumom kažeš švaler. Kao drtava, matora, drtina, da glasa u ratom momentu. Mrtav za žene. Evo, hoće jedino gaće da pokaže, vjerovatno se firmirao i dole, ali nema šta u gaćama biti, vjerovatno. Saša, Jelena, on 100% nosi Versace kupaće gaće. Ajde vidimo. Jel nosiš Versace? Ne, obične. Ne, kupaći su bili Philip Plain. Okay, a ove, koje imaš ove? Ne, molim te. A šta je bilo u dućanu da vidimo? Ljudi. Da vidimo u dućanu. Šta radiš? Šta radiš? To je gač, pokazujem. Tako je, ja se izvinjam. Piše Cezare Pačot. Ja povratit ću, molim te. Ne, da ne, povratit ću. Ovo desilo. Da, desilo se. A ti, Jelena. Ona nema čega. Ona nema, da. Na ovim pantlikama nema mesta za etiketu. Znači, Popović će uvažiti sa svojim gaćama, ja se nadam, i glas. Stopirajte ovu sliku. Ne, ali stvarno znači, dobro se. Sad si prvi govorio i do kraja serijala nećeš prvi govoriti. Izvoli, Marija. Kandidat broj 1, dobar si bio. Bolji nego u prethodnom krugu. Ja sam to čekala, da vidim hoće li da se desi stabilizacija tvojeg vokala. Dogodila se, vidim da radite na tome i to je bilo dobro. Kandidatu broj 2... Molim? A kakve ti gaćice nosiš? Calvin Klein, uvek. Mogu da vidim. Može. Ne, podigni se i ja hoću da vidim. Da vidim. Kandidat broj 2, meni se čini da si pevao bolje ranije. Istina, ja sam otišla tamo do tonca, malo da nešto pojača, malo da se nešto desi, jer te nije bilo nigdje u prvoj pjesmi. I to se čulo, Marija, čulo se u drugoj pjesmi. Da. To je već bilo okej. Okay. Nisam ti dala glas... Meni se to stvarno nije dopalo. Ali imaš lepu boju i dobar volumen. To je nešto što ja volim i preferiram. Međutim, sve ovo ostalo je bilo klimavo. Intonacija u prvoj pesmi, ukrasi u drugoj pesmi. Mislim da si evo taman pevao za tri glasa. Dobro, Viki. Hvala. Molim. Da komentarišem, jel tako? Nećemo svi redom gaće da pokazujemo. Tvoje gaće niko ne želi da vidi. Da pređemo na neku drugu temu. Jel imaš ti Viki gaće? Pa ne bih da odgovorim na to pitanje. Već. Zašto Viki nećeš? Tako što ne bih da odgovorim. A ti Snežo? Ajde, pitajte Snežo. Snežo, da li ti imaš? Pazi, to bi bio kraj. To bi bio smak sveta kad bi ova gospođa pored Do you have underwear? Underwear? What do you need? Imaš? Show, evo, ne moraš da pokažeš. Samo mi reci, da li su tangice ili su šire? Evo, to želim da znam pa da umremo. Ruske minimalke. Po normalne žena gaće nosi sigurno. Pa čekaj, prvo normalne. Pitajte, jel nosi ona gaće? Ne, nosi. Nosi, naravno. Pa bubrezi, ovo, ono, mora da nosi žena. Dobro, sad čekamo da Sneža odgovori ili da ja komentariš. Kad naši bubrezi su dobro, što nosi? Ja samo zbog bubrega nosi. Čekaj, Jelena, mogu ja dodati u pitanje? Nemoj ti, molim. Da li nosiš mider možda? Ko? Snežana, tebe pitaš. Koga pitaš? Ti. Ja? Snežana nosi mider, nego za tebe pitaš. Ne nosim, lažeš. Šta? Ja je li nosim? Mider, da, je li nosiš? Šta je to mider? Ona niko čula. Ona što stegne, nije čula ona. Nije ona čula, ona je tako vitka. Znate šta, treba da vas bude sramota. Pa Mider, pitaj Snežanu šta je Mider, ona će ti reći. Ljudi, da li i kakve gaće Čale nosi? Viki, ja mogu da pretpostavim. Čale, dođi Čale ovo. Evo, ja mogu da se kladim da su šarene. Evo, gledaj. Gled, navodi me. Šarene. Skini ga. Ne, samo malo. Do kolena, kako se zovu one bokserice? Šarene više od jedne boje, sigurno.
I... Možda on duksar nosi onaj. Ja ne nosim gaće kad proradi prostata, nemam kad skidati. Ne. I svaki dobar ljubavnik iz mladosti je to navikao. Stvarno? Prijatno. Jer kad dođeš kući, kad te žena ufati sa okrenutim gaćama, onda si ga obro zele bosta. A, dobro, nisam znala za te... Iskusno, iskusno. Ali još iskusno. Nismo čuli za Viki. Ne znam ni šta ti je taj minder, kako se zove. A znam, ne znam. Ona veze, ona pita, nosiš tange, Jelena, ili nikad nosiš one što tetke nose. Ne, to sam pitala Snežanu, to želim da znam. A za Viki treba ne želim da vas bude sramota, bre. Baš nas je sramota. Da se vi meni obraćate sa pitanjem da li ja nosim gače ili ne. Ili minder, ili minder. Ma što vas to toliko ide? Čuvaju Snežu dok te ne teraju da pokažeš. Ajde, dobro je, bolje da završimo pa i da pređemo. Pa ne možda me natera, ni da odgovori, ni da pokažem. To samo je... Viki, izvoli, dobro, ništa. Ja, šta dobro. Ništa bre, šta se ti javljaš bre? Ništa, kažem znači, Viki neka kaže nešto za kandidate. U tvojim godinama samo mogu da pričaš o gaćama. Ako ima potrebe uopšte o kandidatima da komentarišemo ili ne, ćemo od onih? Ne, pa ne, ovo najosnovnije. Pa nema potrebe, Violeta. Pa nema potrebe Popoviću, kandidat. Tvoje jesu gaće firmirane, ali što ne kažeš da su dole do člana kad dugačke zima je krenu. To je Cezare, pa čo ti utrucije. Nemoj, Bosno, da te skidem ovdje, molim. Cezare, pa čo ti termo. Viki. Molim. Ajde, molim te, kaži mi za ovaj kandidate. A, Đorđe ti. Da. Ma jo, Adi, pa nemoj, to je dosadno ovako, da pričaš o kandidatima. Mislim da si ti bio tvrđi od matrice. Mislim da ti je matrica falila malo jača, tvrđa i sve to, jer si ti si svoj posao večeras odradio jako lepo i jako dobro, ali nisi tu pratnju prosto imao kako je trebalo, po mom nekom mišljenju, Đorđe. Ako što kaže Bosanac, ja baš razumem u to, a mislim da se do nekle razumem. I malo mi je odabir pesama za večeras bio onako... opet pretežak možda za njega ili pretvrđi ili nešto, mi tu nije selo, ali sve u svemu si ti bio fenomenalan. Šta bre? Odabir pesama meni je bilo previše za njega i za njegove godine. Kad spojim sliku i ono kako on izgleda i šta on predstavlja i kako on to manifestuje, ovaj odabir pesama je za nekog starijeg. Ne treba Branka Kockicu, ali baš nije ni za Van Goga, nek te telo nosi, mislim, izvini. Što da ga ne nosi mlad momak, sad već i on može da bude... Dobro, ja imam pravo na svoje mišljenje, to je moje mišljenje. Da ne nosi. A što se tiče kandidata broj 2, Mlako, nazalno to neko pevanje kroz nos, ništa mi se nije dopalo, izvini, molim te, ali... Ništa, to je vaše mišljenje. Dobro, da čujemo šta kaže Snežana. Kandidat broj 1. Kako Bosanac reče, ništa mi nije smetalo. Imaš 17 godina i to je energično, sve je to okej. Hvala vam. Kandidat broj 2, meni je to bilo sasvim korektno i čini mi se da je ova tri glasa su baš onako mera za ovo što si večeras pokazao. Dobro, Ada. Adi, verujem ti dok pevaš tu vrstu muzike. Ja mislim da si ti rođen za... to što si večeras otpeo i mislim da je ovo tvoje najbolji nastup od kako se takmičiš. Hvala vam puno. I ono, da tresemo Grandije bilo... Da, to je jedino, to si jedino iz Grandije čula. Da, tresemo Grandije bilo fenomenalno, da. Samo nastavi, na dobrom si putu. Što se tebe, Stefane, tiče, kad budeš krenuo da otvaraš usta dok pevaš, tad će biti i bolji rezultati. Eto, samo toliko mogu. A možda milion. Jelena, izvoli. E, pa ovako. Adi, kakva glaščina sa 17 godina. Da, svaka tebi čast. Kakav raskošni muški vokal sa samo 17 godina. Ja to stvarno nisam čula. Kakav volumen kose. Ja, imaš bolji volumen od mene. Ja ne znam kako to postižeš, ali jesu to prirodne lognice? Da, da, prirodno. Predivno, predivno. Sa druge strane, Stefane, koliko godina i tek na kraju, i to u drugoj pesmi, ti propevaš. Znači, trebalo je jedno 4-5 godina da se desi. Da ti zapevaš druga pesma, druga strofa, drugi refren, konačno si počeo da pevaš. I zato sam ti dala glas. Ali ti imaš neki problem.
ja vidim u tebi neki problem. Ti i dok stojiš, mi se svi zezamo i mi pričamo o gaćicama, o tangama, o ono, ti si... Ti ne menjaš izraz lica. Ti stojiš tako nadrndan, da li je uplašen, da li si jednostavno taj tip i imaš neki problem. Ti... Pa Jelena, se ti takmičiš, imaš tri glasa i sad mi pričamo o gaćama, on čeka da će prođe, neće prođe. Kako bi se osjećala? Ajde, iskreno te. Još uveđem pečenje na 50 stepeni prokuva. Dobro, pa ja... Evo, stvarno te pitam, evo. Pa evo, ja bih učinila sve na tvom mestu da sa tri glasa ipak prođem. Pa makar i pričala o gaćicama. Mislim, u 21. veku nije tabu tema pričati o gaćicama. A ne, ne radi se o gaćicama, nego dečko bre stoji, ne zna šta se dešava s njim. Da te opustimo malo. Saznaće uskoro, svakako. Dobro, George, izvoli. Vidi, dečko, preživjeli smo. Kako preživjeli smo? Svi šest ste dobili. Preživjeli smo u smislu da te nije dokačila oko svega toga. Nije. Ja sam se samo rukovodio jednom stvari. Bio je Milijev kandidat, jedan mali, mislim da je on iz Kiseljaka. Ivan. Koji je po meni pevao ništa manje provokativniji tekst za jednog klinca. Čak je Lady izašla na stage da ga pohvali. Yes. Ja sam shvatio da tebi neće izaći na stage, jer je glupo da se ponavlja dva puta. Ali po meni ti si od tog dečka nije za poređenje. Bio autentičniji, iako pevate na istu temu sa istim brojem godina. Ali jednu stvar hoću ti kažem. Sljedeći krug, evo oni su nam dali kartu za prolaz. Sljedeći krug mi ulazimo u Minsko polje gde se nalazi bodljikava žica, kaktusi, sve živo što bode i buši. Prema tome za te sljedeći krug moramo da budemo još ozbiljniji da bi opravdali sve ovo što smo večeras dobili. Hvala ti puno, ja sam prezadovoljan. Hvala vam. Kad je u pitanju kandidat broj 2, e vidiš, ja te se sećam jer je to bila moja prva sezona kad sam te čuo. Moja prva sezona ovde u Grandu. Ja samo imam jednu teoriju po pitanju tebe večeras. Ogromna trema. I smatram da bi ipak trebala ti se da šansa. Hvala. Mili. Adi, gledaj, ti i kandidat moj, Ivan, vi ste nosioci rock'n'rolla. Obojice su slične, sad 17 godina. Klinci su, da, to je to. 17 godina. Vi ste nosioci rock'n'rolla u ovom školu, u ovom školi, bože, u ovom šovu. Ja sam oduševljen sa obojicom. Znači, stvarno imate tu energiju. To je kad se vidi od početka da je neko rođen za nešto. I ja smatram da svako od onih koji prođu u ovom šovu i koji stvarno naprave nešto, oni su rođeni za to. Tako da ti si sigurno jedan od tih. Hvala. Što se tiče mog Stefana, predivna boja, predivna, toliko topao glas i ose, treba to uvezati, sad mora da se radi na tome. Ja se nadam da će ti Saša dati šansu, ali jednostavno ja bih volio da čujem tu boju povezanu od početka do kraja i mislim da je to to. Dobro. I sada treba doneti odluku. Da li na osnovu svega ovoga što ste čuli ili imati svoje mišljenje? Ja Stefana znam... Još kad sam bio klijent srednje škole. Tako je. Kad je bio još u srednjoj školi, pratio sam ga i na audicijama, na takmičenjima. Stefan ima specifičnu boju glasa i verujte mi, kad bi sad njih desetoro izašli ovde, mi bi tačno znali kada on peva. Ja lično mislim da Mili u drugom krugu tvom može od tebe da napravi daleko bolje. Sve smo ti sad oprostili. Ne, znam 100%. Znam šta Mili od tebe može da uradi i siguran sam da ćeš ti u sledećem krugu pokazati da si zasluženo otišao u četvrti. Oprostili smo ti gaće i sve živo večer. Da, dobro je Stefane, sve si čuo, sad valjda možeš da se opustiš i da se oslobodiš treme i onda nemoj sledeći put da bude isto tako, nego učinite da to bude mnogo bolje. Čestitamo, nema šta, Adi je ovde odradio posao. Svaka čast, momci, uživali smo i to je to.